Almin Selimović iz Kadžića i Kristijan Markovski iz Đevđelije na sceni. Almin ima 25 godina u timu Ane Bekute. Prva pesma Da šutiš, Dino Merlin, pored mene je Alminova majka. Dobrodošli. Dobro vas našla. Da vidimo šta je vaš sin pripremio sa Anom Bekutom, ovu pesmu Dina Merlina, u trećem krugu. Svima reci da sam tu, neka vide, neka čuju, šta mi tijelo osjeća, neku novu struju. Slijepac za moju čežnju, samo noćas nemoj biti to. Ja znam da ti možeš puno bolje, naravno da znam ja to. Dobro je kad u životu za nešto se boriš, rukama stvoriš. Dobro je kad u životu nekoga voliš, neko te voli. Dobro je kad u životu neko te sluti, ti nekoga slutiš. Ali je najgore kad u životu imaš nekog s kim možeš ovako da šutiš. Bila je to prva pesma, hvala. Almina Selimović iz Gađića, sada Kristija Markovski iz Đevđelije, Severna Makedonija, tim Jelene Karleuše, sve ovo premalo za kraj. Toše Projeski, ovdje Kristijanov tata, dobrodošli. Dobrodošli. Sve je ovo premalo za kraj. Tu na tvome dvoru nisam više kraj. Da se pozdravim s tobom to ne mogu sad. Sve je ovo premalo za kraj. Bravo. Sve je ovo premalo za kraj. Samo nikome o tome ne priča. Još te svaki grijeh pretvorim u sjaj. Sve ovo premalo za kraj. Neću više da te volim me. Probao sam, ali ne ide. Zauvijek si moj izgubljeni raj. Sve ovo premalo. Sve je ovo premalo za kraj. Nema još glasova, tata zbunjen, ne, zašto nema glasova? Neću više da te volim me. Probao sam, ali mi ne ide. Zauvijek si moj izgubljeni raj. Sve glasu Đorđe Davide, hvala, idemo dalje. Ponovo Almin Selimović iz Kadžića, iz Bosne i Hercegovine. Ja bih da pevam Dejan Cukić, druga brža pesma, koju je Almin pripremao sa Anom Bekutom i njenim timom. Ti mi gledaš u dlan, kažeš prana divota, vidi se jasno ko da, dugačka linija života, a mene šalju u rad. Užas i strahota, ako mi polome vrat, kraća je linija života. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan
Ste zbunjeni? Ma nisam. Vidjet ćemo, još pije kraj. Da, nema još glasova, samo jedan glas je do sad dodijeljen. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan. I do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam, meni je vredan. Ja bi da pevam, meni je vredan. Hvala. Idemo dalje, ponovo Kristijan Markovski i Đevđelije, Tropico Band, pesma Onu moju. Grmni malac, onu moju, onu našu. Je to to? Je to to. Moćete vi malo da zaigrate? Pa možim se. I juče i danas sve žene oko mene nosi me ko talas to ludilo. Pa ipak na svakoj ja tražim oči njene i pucam ko staklo sam sa sobom. Provodi me kao sena, čak i onda kad je nema. Ostala mi u krvi, ko pijanstvo jutarnje. Prijateljima se hvalim, kako njene slike pali. Cigani me kući brate, ma samo svirajte. Onu moju, noća smiri su sve na broju. Ja samo tražim propast svoju. Ja pijevam, mislim. Neka treba, tata treba da bude u duetu sa sinom. Da. Ajde, navaj se. Onu moju. Šta je ovo po danas? Noće smini su sve na broju. Ja samo tražim propast svoju. Da vidimo glasove, 2-2. Kako žiri ocenjuje ovo pevanje? Očekujemo još neki glas ili je to to? Pa onda da saopštimo ovo što vidimo. A mi vidimo po dva glasa, što zapravo znači da oba kandidata odlaze kući. Ajde bre, nemojte zezati. Ajde. Ja nisam gledala ko je kako glasao. Nemojte zezati. Pa ovo nije okej. Nije fair. A 2-2 govori da oni idu kući. E sad, ili ne mogli, to je. Ajde da čujemo zašto je to. Ja nisam glasala, prvo nisam gledala ko je kako glasao. Jer su me i kandidat 1 i kandidat 2 potpuno uspavali, bili potpuno dosadni, neinteresantni, da moram da dam minimalnu prednost, dala bi kandidatu broj 2, iako mi se ništa nije dopala prva pesma, druga pogotovo, ulasci u prvu i u drugu pesmu, falš, druga stvar, ponašanje na sceni u drugoj pesmi, naprosto nije dobro, nije scenski, niste mi nekako ostavili utisak nekog kandidata ko se tu bori i ko nešto valja, mislim, izvinite, ja sam, sad što vi imate 2-2, kako ti kažem, onda ispada da treba da se dogovaramo. Ja nisam mogla da glasam jer mi se niste dopali. Šta da radim? A možemo samo da čujemo ko su momci, evo onda se oni na brzinu predstave pa da nastavite da komentarišete, jer nisu se predstavili. Može, može, naravno. Almin Salemović, dolazim iz Hadžića, imam 25 godina. Prvo? Kristijan Markovski, dolazim iz Makedonije. Tu se jasno čuje da je kandidat broj 2
tehnički malo bolji pevač, ali na primjer ovaj gospodin iz Hadžića meni bio prijatniji malo, a loši isto pjevač. I meni isto. Nije, a bio mi prijatniji. Jedinica, bio mi je, šta ti je s grlom? Bio mi je, njemu malo fali, samo da napad dobije. Meni, ma čekaj ljudi, šta ti je s grlom, ja znam kako pevaš. Pa prvo, izvinjam se, prvo kandidata smo pomerili za ovaj posljednji, on je teo dečko, on je odustao u stvari bio i javio je da neće da dođe na takmičenje, ali smo ga mi zamolili da dođe i da meni je on rušio koncepciju takmičenja, zamolila sam ga da dođe, da ispoštuje kandidata, da održimo ovo, ima strahovit problem već mesecima sa glasnim žicama. Ja čujem da to nešto nije okej. Izvinite, nije problem sa glasnim žicama, imam već mjesec dana problem sa upaljenim zrijelom. Dobro. I ovo je neki maksimum koji sam uspio uz antibiotike. Čujem ga da nije svoj, je vrlo prosto, ja to sam čuo. Ja to recimo nisam znala, a ono što sam čula stvarno mi se ništa nije dopalo, ni kod jednog, ni kod drugog. Prosto, kandidat broj jedan kao da je pa dobro, osim rekao, što je falširao, kao da nije bio tu dečko, kao da je verovatno te to hendikepiralo, pa si još dodatno nervozan. Ne, za njega je čak i bolje ovo sada da dečko ozdravi i on sledeće godine, apsolutno. Zato što on stvarno, što kaže George, ostavio je zaista sjajan utisak u prva dva. A kandidat broj dva, nešto si mnogo se vikao, mnogo je bilo intonativno loše. Nije mi se dopalo, izvinjavam se, ali stvarno mi se nije dopalo. Dobro, Boske. Refren prve pesme drugog kandidata ne peva se tako. Yes. Da, sve je pogrešno. Taj refren se ne siluje. Neću više da te volim, ne, probao sam. Što se dereš? Zašto nas napadaš? To treba da bude prijatno. Svađa, jel razumeš šta se peva u tom? Šta on peva tu? Razumeš? Razumem. Nije bilo majke mi nije bilo prijatno, života mi nije. Boske. Pa sve je rečeno, samo jedna rečenica, to ovo naše glasanje opravdava preko Aninog pevača, odnosno problema s kojim je dečko došao, da mi ipak čujemo i reagujemo na pevanje, na muziku, nikakve predrasude, nikakav znači način da bi se neko omalovažio. Tako da, eto, meni je drago, nije mi drago što si bolestan, ali je na neki način i nama jedno rasterećenje kad opravda ono što čujem. Ne, dečko je rekao, ja ne bi došao, ja hoću da odustanem. A svaka ti čast. I to nismo znali. I Bekuta i ja smo ga zamolili da ipak dođe, da ne ostane jedan kandidat ovde na sceni. Eto, i on je dečko došao, otpeo koliko je mogo i to je to. Izvolio ovaj... A bio si dobar, Almine. Sa takvim zdravstvenim stanjem i situacijom u kojoj se ti nalaziš, ti si onda bio odličan. Pa zato i kažem, bio prijatan. Ovaj, vezano za date okolnosti, ali ja to nisam znala, ja čak nisam ni... Kad sam videla da niko nije dao, bilo mi je žao da ostaneš nekako sa jednim glasom i mislim da je možda to i moglo da ide za baraž. Da je bilo je dosadno i kod kandidata broj 1 i kod kandidata broj 2. Zašto? Ne znam. Da li previše je bilo sirovo, nesređeno, neupevano, možda što ste prvi, možda je trema. Nije to bilo dovoljno, ali sad za baraž manje više to treba polemisati. Đorđe si rekao svoje. Ja samo za kandidata broj 2 jako mi je žao. Različiti smo. Ja mislim da si ti trebao da dobiješ šansu u baražu, 100% ti Miro udari nekima vaši ono u backstage-u, jer ti imaš organ koji je i tekako prezentan, međutim, radi na tome da ga krotiš i da barataš njime kako treba. Da. Dobro. Ana? Evo, Almine, hvala ti što si potegao put iz Hadžića i sinoć smo probali i konačno pronašli nešto što ti možeš da otpevaš i sa čime treba da se predstaviš. Nije to ono što smo želeli ti i ja. Divno si stilizovan, jako mi se dopada to što si obukao, baš si se potrudio. Hvala ti, kažem još jednom, i verujem da nećeš odustati, da imaš divan vokal, divnu emociju, jako si talentovan, imaš prelepu boju glasa i ja volim kako ti pevaš. I verujem da nećeš odustati, da je ovo samo tvoj početak. A da, on je bio, pa Đorđe je to isto čuo, on je bio jedan od najboljih kandidata u prva dva kruga, zaista si bio top. Ali dobro, šta je tu, šta da radimo? Prebrodi to i dođi nam dogodine. Jelena, izvoli. A izvini, šta ja da kažem na glasanje kada se jedan ovakav pevač kao što je moj kandidat izbaci, svi znamo da je brutalan pevač inače.
Pa evo, ne znam šta, kom... kako sada ja njemu, šta ja njemu da kažem, šta da kažem gledaocima, sve me evo gledaoci, evo ovaj dečko možda nije večer, moj kandidat broj dva, možda on večeras nije bio 300% dobar kao inače, ali on je jedan brutalan pevač, veliki talenat, divan momak, prelep je, ima prelep osmeh, ima sve predispozicije da bude velika zvezda, sigurno zvezda Granda, i ispao je zato što je njegovih 5 minuta... nije bilo upotrebljeno kako treba, možda danas, večeras. I to se zove, ne znam šta da kažem. Jeste da se dešava, ali možda bi trebalo ipak da razmislimo o tome da imamo neki zadnji ulaz za ovakve pevače, da... Vidjet ćemo. Ja također nisam očekivala ovako. Glasurdu ima, to je neosporno. Mili, evo, izvoli, ajde, da čujem tebe. Ne, ja moram da vam kažem, ovo se u ovom našem poslu dešava. Po meni, obojica imate taj kapacitet da idete dalje. Almine, gledaj, ta tvoja boja glasa, ta tvoja snaga koju te ima, ona vuče puno fizičke snage. Ti verovatno zbog antibiotika, zbog ovog, nema, ja moram da ti kažem jednu stvar. Sad, ne znam da li ćemo uspeti nešto kasnije da se... produkcija odluči neko vraćanje, ali ti moraš da dođeš sljedeće godine. Samo jedna tebi reč u glavi treba da zvoni. I to je napad. Ma dečko, napada, bre, nisi ga slušao, ne vredi, ne možeš da komentariš. Samo da završiš. Znaš zašto ne možeš da komentariš? Zato što nisi dečka slušao do sada. Da si ga slušao, ti bi rekao, dečko, ti si stvarno napadao, izvinjam se, sad si bolj. To znači, ovo je opravdano sudbina kako se desilo, samo nek ti stoji napad u glavi. S tim glasom, takvim sigurnim, to je samo, čekaš refren, pjas, strofu, delove, bridge i tako dalje. To je moje mišljenje i ja ga pričam. Drugi kandidat, vrate, fantastičan glas, vladaš s njim, boja super, vrate, nema iznenađenja, to je dosadno. Ti izađeš napolje kao, moram ja sad to da otpevam i onda idem kući i onda ću da, znaš, ne moraš, ja sam iznenađenje, ja izlazim na binu, ja mogu da emociju podignem, to mora biti u tvojoj glavi. Dobro. Samo te dve stvari i vas dvojica ste spremni da prolazite kako hoćete. Ali upravo su ispali. Stvar trenutka, stvar sreće, pa dve pesme su dovoljne da se predstavite, ali niste ispunili večeras očekivanja za ulazak u četvrti krug. Hvala na tome, srećan put u Bosnu, srećan put u Makedoniju, pozdravite sve tamo koji nas gledaju, a mi nastavljamo sa muzikom.